Postoje mnogi citati o pozorištu, ali ono što bih ja izdvojila kao možda najbolji primjer jeste rečenica Branislava Nušića: u svakom slučaju bolje je gledati pozorišni komad u pozorištu nego pozorišni komad u životu. Ja ću pitati mog prvog gosta šta on o tome misli, ali da ga za početak predstavim. Dobro jutro i dobrodošli. Filip Cvetković, direktor instituta za kulturno istraživanje, ali ajde da to malo nekako lakše kažemo. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima vaše televizije i jutarnjih programa, naravno. Pa kao što ste na početku rekli, složio bih se na neki način sa, to jest podelio bih mišljenje sa vašim tim citatom. I generalno, pozorište je nešto što je najbolje gledati, a ne proživljavati celokupan taj period i sve te neke stvari koje se dešavaju u samom pozorištu, kao na kraju krajeva mnoga dela koja nastaju su i te kako važna za sve nas, za kulturu, za obrazovanje, za prosto za naše socijalne živote. Svakako da jeste, ali ja bih voljela da se malo osvrnemo i na to šta je za vas pozorište, kako ga vi doživljavate i šta je ono što pokušavate da prenesete na sve ljude koji dolaze u pozorište. Ali ono što je možda jedna od jako važnih stvari kada pričamo o pozorištu jeste svakako scenska maska. Scenska maska dosta toga zna i da sakrije, da pokaže tačno onoliko koliko je potrebno dati publici, a opet da ostane u svojoj ulozi. Upravo tako. Ja sam jednim delom pozorišta, pošto nisam na sceni, generalno pozorište se dešava na sceni delom, ali veći deo je iza scene, naravno, kao i na televiziji. Program taj koji se dešava i što treba da se realizuje nalazi se iza scene. I prosto celokupan tim koji radi na predstavi je mnogobrojan. Na kraju krajeva i ta maska je možda minimalni deo, ali ne i manje važan od svih ostalih stvari. Ja sam probao da na jedan interesantan način predstavim publici samu tu masku i celo to stvaralaštvo koje sam na kraju krajeva do sada radio, pored kostima, pored, ne znam, mnogih, mnogih dodatnih stvari koje se tiču samog tog scenskog efekta. Maska je ključan na neki način moment za izgradnju tog pozorišnog lika. To je dodatni element koji apsolutno upotpunjuje sam kostim, samu scenografiju i daje glumcu određeni karakter. Dakle, skriva identitet, ali opet i stvara neku vrstu napetosti i to je ta dinamika koja je u stvari zanimljiva. Koja je ključna na neki način, upravo tako za celu tu predstavu, za ceo taj komad. Ali u toku je priprema izložbe, upravo tako, da. Kod pozorišta. Recite nam nešto o njoj, ali nešto iz svog srca, nešto iz svog doživljaja. Izložba. Izložba Put pozorišta je nastala na neki način da ja predstavim masku kao vrlo značajnu. I to je bio moj na neki način i cilj, da ukažem na to da pored samog glumljenja ima i mnogo, mnogo dodatnih stvari koje čine to pozorište. I da nije samo glumac taj koji je, on jeste naravno bitan i to je vrlo bitan za izvođenje celokupne predstave, ali ne i toliko bitan da bi ta predstava zaživela. Na neki način masku sam prikazao kao momenat njihovih karakternih osobina u tom trenutku spontanih na sceni. Ja sam radio, pošto je u pitanju fotografija, ja sam radio ono što se nalazi na fotografiji. Fotograf je bio Nikola. Predstave koje su obrađene kroz izložbu su
predstave Narodnog pozorišta u Nišu. I tu ima par nekih predstava koje sam ja uzeo kao odličan primer da se iskaže taj moment. Na osnovu čega ste odabrali? Koje će to biti predstave koje će se nalaziti u vašoj izložbi? Herostrat, Mrtve duše i ima delom Cigani lete u nebo. To su... Po nekom ličnom senzibilitetu ili prema onome što ste pretpostavili da bi moglo da bude interesantno? Upravo tako. Pretpostavio sam da može da bude interesantno zato što je i tu nekako najizraženiji taj moment maske. I na kraju krajeva nije bilo mogućnosti da se to nekako sačuva zato što je to napravljeno tako da se nakon završetka predstave sve to skine. Naravno. Mislim da ne bi moglo da ostane i zato je rađeno u vidu fotografije. Ali na kraju krajeva ključni jeste stvar da je bitno ono što se nalazi na toj fotografiji. Tu izložbu je podržao Festival Zvezdarište, kao i Gradska opština Zvezdara. To je celokupna jedna organizacija koja je protekla savršeno i gde stvarno nije bilo apsolutno nikakvih problema i preskakanja prepreka. Okay. Drago mi je da ste sa lakoćem svoju ideju uspeli da sprovedete u delo, ali to se u stvari dešava sutra. Zvezdarište počinje sutra, tačnije 23. maja i traje do 27. maja, što je nekih 5 dana. Upravo tako, da. Održava se 17. put uz podršku Gradske opštine Zvezdara. Kakav je vid vaše saradnje sa Gradskom opštinom? I da li se na oba fronta pronalazite kao neki zajednički jezik i imate naravno zajedničke ciljeve od kojih svako ima neku svoju ličnu satisfakciju? Upravo tako. Cilj jeste da svim građanima, ne samo opštine Zvezdara, nego i svim građanima grada Beograda, svim građanima Republike Srbije, prikažemo celokupan taj kulturni moment u tom trenutku na opštini Zvezdara, što mislim da je vrlo lepo i od strane opštine i od strane samog festivala što je organizovao sve to i što se zalaže da prosto pored jednog tog događaja festivalskog ima i mnogo propratnih događaja sa strane. Koje su sve radionice koje će ispratiti ovaj festival? Pored same izložbe, kao što ste rekli, bit će edukativnih radionica što se tiče samog pozorišta, funkcionisanja samog pozorišta i šta pozorište znači za celokupno društvo, kao i za decu manjeg uzrasta, da im se prosto približi na neki način značaj pozorišta i značaj te ustanove kao bitan deo njihovog kulture. Života i dalje, ali važno je početi na vreme. Delim mišljenje. Šta kažete na izjavu da film će vam doneti slavu, televizija novac, a pozorište će vas učiniti boljim? Da li je to istina? Upravo tako. Pozorište je nešto što treba doživeti i pozorište je nešto što rade samo ljudi generalno koji uživaju u tom radu i u tom poslu. Naravno, i televizija je dobra stvar, ali i na televiziji sve to nekako ide mnogo brže, mnogo dinamičnije. A pozorište se proživljava i uživa. I nekako mi se čini da je pozorište čista emocija. Kako glumci, kako svi u stvari koji rade na jednom komadu, pokušavaju da sakriju svoje emocije, ne bi li one napravile neku pometnju u samom komadu koji izvode? Pa, prosto ne mogu da ih sakriju, zato što svaki lik proživljavaju na svoje neke lične načine i ulažu dosta energije, dosta truda kako bi na najbolji mogući način izneli taj lik. Naravno, uz sve to, mnogo je bitno da se uklopi i kostim, da se uklopi i scenografije, da se uklope mnogi ti elementi koji celokupan taj spoj čini idealnom na neki način predstavom. Iako idealno ne postoji, ali svi teže ka tome. Svi težimo ka tome, tako je. Upravo tako. Kako ste se vi osjećali u samoj pripremi izložbe, a kako se osjećate sada kada je sve već gotovo i kad nema nazad? Sama priprema je
tekla spontano i nikakvih iskreno problema nisam imao i dok sam radio to. Ja sam razmišljao u tom trenutku i da to u tom trenutku bude najbolje. Da dakle, niste imali prevelika očekivanja da se možda ne biste razočarali. Upravo tako. Je to recept za uspeh? Kao i generalno u životu. To je mislim da je generalno bitna stvar za sve nas. Ne treba mnogo očekivati, a na kraju krajeva treba se nadati što mislim da je apsolutno legitimno. I mislim da je pozitiva ono što svakako privlači dobru energiju i što nam sigurno donosi neku vrstu boljitka. Da li je to boljitak u našem duhovnom smislu, pa će se to kasnije odraziti i kroz našu karijeru i stvaralaštvo koje radimo. Nije važno da li smo gluma, scenograf, masker ili šta god. Sigurna sam da to ljudi cene i da je pozorište upravo mesto na kome se to najbolje može prepoznati. Pozitivne misli su u životu i mnogo bitne kako bi na neki način ostvarili svoje ciljeve. Kao i što ste sada rekli, da bi uspeli trebamo na neki način misliti pozitivno, raditi na sebi, biti uporni i težiti ka ostvarivanju svojih ciljeva. Dakle, Filipe, kao direktor instituta, kako se osjećate s obzirom na to da će ovaj festival biti vrlo medijski ispraćen, kao i svaki put do sada, ali nekako je ova godina nešto sasvim drugačija, barem u odnosu na prethodne dve. Sve ono što imali smo privid da smo se na nešto navikli, sve se kao vraća u normalu, a opet nam se čini da je sve isto. Ali kada je bar reč o festivalima, nekako ljudi su, s obzirom na ovo lepo vreme i na tu energiju koja nas sve obuzima, zaista su svi na ulicama glavnog grada i onako pokušavaju da upiju sve ono što im grad pruža. A ono, jedno od tih stvari naravno jesu i upravo ovakvi festivali koji daju i samom gradu neku drugu vrstu energije. Pa svakako je krenulo leto. Biće još mnogo festivala i bit će još mnogo kulturnih dešavanja. Da, razlikuje se svakako. Svi kreću sada da više nekako žive, da se vraćaju u tu neku normalu u odnosu na prethodne dve godine. I mislim da je sad ljudima na neki način mnogo lakše. Osjećaju se mnogo slobodnije i mislim da je to i ključ. Da li je to bio i ključ ovog vašeg uspeha? Pa na neki način i jeste. Ja ne mogu da se požalim, meni su i prethodne dve godine bile dobre što se tiče tog pozorišnog rada i što se tiče rada na samim tim kulturnim programima. Tako da na kraju krajeva kad ima motivacije, ima i napretka u radu. Meni je onda ostalo samo da vam se zahvalim što ste bili moj gost. Hvala vama na pozivu. Da vam se zahvalim što ste priredili jednu ovakvu manifestaciju, ali i također da vas obavestim da će ekipa naše televizije posetiti festival i o svemu slikom i pričom sa lica mesta izvestiti naše gledalce. Hvala vam puno i pozdrav svim gledalcima. Hvala vama.